Milane, tvoj poslednji kadar u državnom službeniku, ti skakućeš od sreće. Je li to od sreće što je završeno, od sreće što imaš jedan projekat barem na neko vreme manje ili šta je u pitanju? Pa dobro, posle ogromnog posla, malo radost da se završilo, da je sve prošlo kako valja. Tako nekako. Ta radost. Pa ta radost. E sad, šta se desilo Lazaru? Stalno pričamo o tome. U drugoj sezoni svašta mu se desilo. Zapravo druga sezona je nekako odjek kraja prve sezone i te njegove spoznaje u vezi njegove žene i u vezi službe i zapravo šta se sve Lazaru događa posle, pa mogu da kažem, drmanja ta dva neka glavna stuba životna njegova zapravo, kako se on sa tim bori, kako će da li će ostati, da li će otići, da li će se povući, da li će nastaviti dalje. Zapravo to su neka pitanja kojima smo se mi bavili u drugoj sezoni. Koliko je teško igrati ulogu čoveka koji je izigran nekako sa svih strana? Pa kompleksno je zapravo. Nekako glumački zadatak je onda da se odrediš za neke stvari, zapravo i rediteljski glumački, da vidimo šta je ono što, da kreneš nekako od vrha, da li je to poverenje, a šta je o tom čoveku koji se bavi tim poslom poverenje, taj posao nekako tebe zahtjeva da ne veruješ nikom i da sve da propituješ, preispituješ. A onda, da li su to dve stvari jedine u koje on ima poverenje? Ako su se i one razbile, u šta on više veruje? Da li veruje sebi? Kome veruje i kome može da veruje? Tako da poprilično je nekako kompleksno. Koliko se ti privatno u životu si se susretao sa izdajama? U životu, nažalost, jes. I to od ljudi kojih u tom datom trenutku zaista nisam očekivao. Ja sad znam da si pričao da si obično smiren pred kamerama, da znaš, a da si u privatnosti malo burniji. Kako Milan reaguje kada si naučio godinama da budeš malo smireniji u privatnom životu? Kako reaguješ? Jesi od onih koji vole sve da kažu što misle ili si od onih koji prećute pa čekaju vreme da svoje pokažu? Znaš kako, nekako doneo sam odluku, ja mislim da je to jedna divna privilegija da ne ćutim. Da nekako, pogotovo ljudima i do kojih mi je stalo i u odnosima do kojih mi je stalo, da nema potrebe da prećutkujem da igram igre. I zapravo nekako previše igara, svuda nešto moraš da igraš, da se postaviš, da se povučeš, da znaš šta treba da uriš nekako. Onda se zapitaš šta ja radim, ako svuda igram, da li moram u svom privatnom životu, da li ja moram u najintimnijim odnosima da počnem da igram i rešio sam da ne želim, da mi je to neko suvišno opterećenje. Jel sad kao glumac koji ima kredibilitet ne ćutiš ni starijim kolegama? U kom smislu, da li ćutim starijim kolegama? Pa u smislu ako se ne slažeš oko nečega, ako ti daju savjet, da ti se... To nije stvar vaspitanja ili nevaspitanja. Mislim da kada radimo posao, mi smo tu onda zajedno da uradimo najbolje što možemo. I sad, ukoliko se ne slažemo ili nismo saglasni oko nekog pitanja, mislim da je skroz u redu i da je divno da zapravo otvorimo to i da diskutujemo o tome. I možemo da ostavimo to otvoreno, to je da na kraju diskusije se i dalje ne slažemo po pitanju svega toga, ali mislim da je bitno da se stvari izgovore, da u ovom poslu, kao i u svakom drugom poslu, s jedne strane mora da postoji jedan respekt koji je neko gledalo vaspitanja, ali s druge strane taj respekt ne sme da ugrožava proces i rad. Zapravo da od starih kolega ne treba praviti neki spomenik i kipove kojima ne smeš da se obratiš. Prozvali su te mlada zvezda u usponu. Kako živi mlada zvezda u usponu u Beogradu? Pa ne znam, normalno. Jel se osjećaš tako? Kako, kao zvezda u usponu? Pa ne. Zbog čega? Šta treba da se desi da bi je to? Pa ne znam, ali ne znam kako žive zvezde u usponu, kako se ovde u ovoj zemlji žive, kako žive zvezde. Mislim, šta podrazumeva to? Nekako ja radim posao koji volim, koji zaista volim i volim da ga radim. Ne znam, malo sam izbunila sa pitanjem. Kako žive zvezde? Da li se osjećam kao zvezda u usponu? Pa ne. Ta nagrada, ako misliš na nagradu u Berlinu, je jedna divna stvar koja je nekako kraj tog puta zvanog Dovlatov, koja je došla u nekom divnom trenutku za meni, koja je meni dala neki vetar u leđe da nastavim dalje i da je to kako sam do tada radio zapravo ispravan put, da treba nastaviti dalje, nekako me ohrabrila, a sad da li su to
ogleda u mom privatnom životu, pa ne, živim normalno. Po svim mogućim anketama i po lajkovima i po svemu sad što nosi moderno doba, Miloš Biković i ti ste najomiljeniji mladi glumci što se tiče ženskog sveta. Da li ti prija ta titula nekako najlepšeg mladog glumca, najšarmantnijeg, kako već to da nazovemo, ili uopšte ne obraćaš pažnju? Pa lagao bih kad bih rekao da sad uopšte ne obraćam, kao sad meni je to kao totalno nebitno, ali suštinski na nekoj skali prioriteta mi nije to među prva tri prioriteta, zaista. Lepo je i čuti, i videti, i lepo je znati nekako, ok, eto, i to se događa, i sa te strane sam prepoznat, i slatko je na kraju krajeva, evo, vidiš po meni. Ali, pa ne, vidiš da se, da sam se postideo. Ne, treba. Ne, šalim se. Mislim, ne šalim se. Ali stvarno mi nije sad to nešto visoko rangirano, niti mi je to nešto na što obraćam previše pažnje. Opet te vraćam, meni je stvarno moj posao toliko uzbudljiv i zanimljiv, toliko može da me preokupira da zapravo nemam prostora ni vremena da se bavim ničim drugim sa strane. Pogotovo kad su ogromni izazovi ispred mene, kad ne znam zapravo šta bi sa ovom ulogom koju spremam. E, dobro, pošto dao si mi sad šlagort, zbog toga se svi pitaju, je li to upravo odgovor, kako je Milan Marić sam? Možda si našao nekog međuvremenu da nisam u toku, ali kako je on sam, kako nema nekoga uz njega kad, eto, upravo u usponu je, zgodan je, mlad je, šarmantan, pametan je, kako je sam? Misliš da bi trebalo sve to da iskoristim, da zloupotrebim sve to što si rekla? Kako ti to navodiš? Da se predstavim, ja sam Milan, pa to sam, makar tako kažu. Da. Pa eto, da, nešto to ne prolazi, izgleda, ne polazim za ruku. Pa ne znam, nije se još, mogu da kažem, desilo. A jel ti imaš prevelika očekivanja ili prosto nemaš vremena? Moguće da imam prevelika očekivanja. Meni, nekako sam siguran, nije mi nužno da budem sa nekim. Iako mi s jedne strane plaši samoća, s druge strane ne želim po svaku cenu da budem u vezi, da bih bio u vezi. Ili ću biti sa nekim u vezi i to će biti onako do kraja. I to će biti nešto što će me hraniti, što će me nositi, što će me voziti, što će mi davati gorivo za sve što se dešava u životu. Ili ga neće biti. Nije mi forma baš bitna, ali moram da je ženim, ne moram da je ženim. Meni su to sve neke formalnosti. Nekako je meni mnogo bitno to šta to zapravo jeste, šta je to između nas, šta se tu događa. Ta forma me zanima mnogo više nego status, da li sam u braku ili nisam u braku.